Rat u kući odabranih ne prestaje. U kući odabranih skupili su se parovi kako bi igrali igricu postavljanja pitanja. Naredno pitanje Sandra Obradović postavile Sofija Nećijević. Sofija, šta si razgovarala jutro sa Terzom ili juče? Pitala je Sandra Sofiju. Nismo razgovarali jutros, juče smo malo popričali, to je sve, rekla Sofija. Da li je dogovor između tebe i Teodora da se ona zafrkava sa ovim momcima, da ti imaš toleranciju? Pitala je Sofija bebicu. Tolerancija ne postoji, ani dogovor, rekao je bebica. Šta se dešava između tebe i Dragane? Da li ste se pomirili i da li joj smeta tvoj odnos sa Sofijom? Pitala je Ana Spasojević. Ništa se ne dešava, malo smo se distancirali i šta ima da mi zamera? Družimo se, tako će da ostane, rekao je Terza. Koliko te je pogodila rečenica za Enu što ti je rekla za matoru? Pitao je Terza. Nisam spavao od 8 ujutru zato što se nisam nadao tako nečemu. Drugo, moje najveće razočarenje ovih 6 meseci je Ena, uvredio i nisam. Jutro sam imao toliku potrebu da izvrđem na najjače, ona je govorila o sebi tom rečenicom, rekao je Munjez. Rekla sam, maturu cepaju umjesto tebe, ne znaš gde si šupalj, ti ćeš moju vezu da komentarišeš, dobacila je N.